Hvala. Želim vam sve najljepše. Hvala. Evo, čestitka i čokoladica. Hvala. Ovo savim da sam da znaš, aj. Ja sam isto izradio. Hvala. Izvolite. Nema na čemu. Sve želje da se ostvare u ime tima Mladi Ilfo. Hvala. Imamo i čestitku. Hvala. I čokoladicu. Baš divno od vas. Hvala. Hvala. Srećan 8. mart. Hvala ti sine, Bogovi mi je lijep. Kad najljepši. Izvolite, najljepši cvijet za vas. Zašto? A zašto ne? Užite. I evo čestitki čokoladice Ne, za vas. staro ja, nema što. Pa nema veze. Vi izgledate Trebalo bi- prelijepo danas i zaslužujete jedan cvijet. Ovo je vaš dan. Što ću ja već djevojke časti. Mi častimo vas. I vas, ovo je vaš dan. Zdravljeta. Izvolite. Bravo. Srećan 8. mart, prijatno. Da obili, mama će poći.